Izmenama zakona o ozakonjenju je predviđeno da građani koji imaju nelegalno sagrađene objekte, a nisu završili postupak ozakonjenja, mogu da izvrše privremeni priključak na komunalnu infrastrukturu, znači vodu, kanalizaciju, struju, toplanu. Nakon toga je pre nekih 15 dana vlada donela uredbu koja bliže utvrđuje postupak i određuje dokumentaciju koja je potrebna da se podnese kako bi građani ostvarili svoje pravo. Ono što je bitno istaći je da je 15. septembra počelo sa podnošenjem zahteva i rok je 30 dana. Znači, građani od 15. septembra do 15. oktobra mogu u našem uslužnom centru, na šalteru koji ima naše odeljenje, da dobiju zahteve, pošto postoje zahtevi koji se popunjavaju, i da u tom roku podnesu potrebnu dokumentaciju. Ima li već građana koji su sjedili? Tako je, mi već imamo prve zahteve. Ono što hoću da istaknem je da je neophodno da uz zahtev građani dostave dokaz da je objekat u njihovom vlasništvu, zatim popunjenu izjavu da u njemu stanuju sa članovima svog domaćinstva i da im je to jedina nekretnina, da prilože geodetski snimak objekta i očitane lične karte podnosioca zahteva i ukućana. Znači, napominjem, ova dokumentacija je neophodna da bi se tako uredan zahtev obradio i poslalo zahtev prema elektroprivredi, na primer, ili prema vodovodu i kanalizaciji, koji će nakon toga izraditi tehničko rešenje i izvršiti privremeni priključak pomenutog objekta na infrastrukturu. Ono što je bitno napomenuti je da građani priključak moraju da plate, znači priključak da li se radi o struji ili vodi i kanalizaciji je neophodno da se plate, a ovo je samo način da one objekti koji nisu završili postupak ozakonjenja mogu da izvrše privremeni priključak na infrastrukturu. Kada kažemo privremeni priključak, to je do završetka ozakonjenja. Tako je. Znači, to je priključak koji se koristi dok se ne okonča postupak ozakonjenja određenog objekta, obzirom da imamo više primera da je ozakonjenje usporeno zbog nerešenih imovinskih odnosa ili zbog nekih drugih problema, pa je ovo način da oni sugrađeni koji imaju sagrađene takve objekte mogu da ga priključe na infrastrukturu i da ga koriste dok ne završe postupak ozakonjenja. Da li je ovo i način da se stekne uvid u to koliko još uvek ima neozakonjenih objekata u gradu? Pa on je način da se stekne uvid u broju neozakonjenih objekata, ali ovo je način da se vidi koji broj objekata iz nekih razloga koje sam pomenuo još uvek nije okončao postupak ozakonjenja. Postoji li neki određeni rok od dana podnošenja zahteva do odobrenja priključka ili to zavisi od institucije do institucije, od vrste priključka koji treba da se uradi? Mi imamo obavezu da u roku od 15 dana od dana prijema urednog zahteva dostavimo obaveštenje, kažem, privrednom društvu, da li je to elektrodistribucija ili je to javno preduzeće vodovod i kanalizacija, da li je zahtev uredan i sa tom dokumentacijom da oni krenu u izradu tehničkog rešenja i da izvrše priključak. Ono što je bitno da kažem da mi imamo rok da dostavimo obaveštenje, a naravno u skladu sa brojem zahteva bit će obrađeni zahtevi i bit će izvršen priključak. Ali je ono što ponovit ću, bitno da znaju naši sugrađani da je rok od 30 dana za podnošenje zahteva koji je počeo da teče od 15. septembra.